Obično dosta ljudi oni hoće da saznaju šta možemo da radimo za svoje umrli. Nekome neki dragi od roditelji, od brata ili sestra ili od porodica ili sin ili bilo neki blizak od porodica, oni su napustili ovo svijet i onda ljudi hoće da saznaju kako možemo da njih pomognemo, kako može da njihove duše imaju korist od naše neki dijela. I onda dosta ljudi pogreši, dosta ljudi radi neke stvari što uopšte ne postoji u časnom Kur'anu, ne postoji u hadis. U naše područje dosta ljudi pravi sedmica, 40, 52 dana, onda svake godine, onda svaki mjesec Ramazan. Kada dolazi Ramazan, onda oni plati Jasin i neki ljudi, oni su spremni za takvi posao, uzimaju pare, onda oni tako to radi. Stvari o tome, ako mi radimo nešto u ime Islam, onda moramo da ima izvor u časnom Kur'anu i hadis. Ako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto nije radio, nije rekao, ako ne postoji nešto u Božje riječima, u časnom Kur'anu, i ako neko radi nešto novo u ime Islam, ta stvar se zove nautarija, to znači ovo je nešto novo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže svaka nautarija je zlalat, to je zabluda i svaka zabluda ide u vatr. To znači ako mi koristimo za neka zabluda, neki bidat, da pomažemo svoje mrtvi, to znači mi smo pogrešili. Ali na druge strane, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio, on rekao možete da pomažete svoje umrli za 3 načina. Jedan, on rekao ako taj osoba ostavio svoje znanje i ljudi imaju korist od ovog znanja, onda on će dobiti savab. A drugi stvar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ako bi napravili neki hajr, pravili, na primjer, pomagali za neki bolnica, neka škola, stavili česma za putnik da bi oni pili vode i takve stvari može da njih pomaže. I treći stvari poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sadaka. To znači mi pomažemo neki siromah i onda taj umrli on bi dobio, taj osoba bi dobio savab. Mimo toga sve stvari što obično ljudi radi, to nema u islamu. Ako neko plati Jasin se uči samo dok je čovjek živ i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kraje svog života neka ta osoba čuje Božje riječi prije nego da ide kod Boga. I sura Jasin isto priča za neke stvari kao da duša lakše da pusti ovom svijetu. I zato je rečeno da čitate sura Jasin. Ali ovo se uči dok je čovjek živ i poslije smrt, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onda klanjate dženaza, možemo da idemo na groblje kad god hoćemo i činimo dova, to nije zabranjeno, dova pomaže čovjeka. I mimo toga ovi ostali stvari su nazvani kao nautarija, to znači to nije dio u islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on to nikad radio i zato u naš džemat Ahmadija, muslim džemat, mi to ne radimo. Mi sledimo naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ovo je najbolji put i najbolji način.